Gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus je zamenik predsjednika mesne zajednice Valjevska Loznica, Dragoljub Božić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Vi ste pre 2-3 godine, 2019. U aprilu bili ste gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus. Tada smo pričali o situaciji u mesnoj zajednici Valjevska Loznica i mogli smo da konstatujemo da zaista ima dosta problema. Da li se nešto promenilo od 2019. pa do evo 2020. Ništa naročito. Znači, imamo probleme sa vodosnabdevanjem, sa putevima, sa električnom energijom. Znači, ništa se tu značajno nije desilo, promenilo od prije 4 godine. Dakle, infrastrukturni problemi i dalje su najveći u mesnoj zajednici Valjevska Loznica. Put je tada bio najveća nevolja meštana. Da li se bar nešto pomerilo što se toga? Da, nešto. Znači, nekih par kilometara je se asfaltiralo 2020. godine i od tada je stalo više ništa. Tih, ne znam, nije tačno, nešto u Veselinovcu, nešto u Valjevskoj Loznici asfaltirano, ali ima još dosta puteva koji nisu asfaltirani. I šta je to što evo, rekli ste da je od toga je asfaltiran, tu, vi ste i u okvirima ove nove saobraćajnice koja će tu proći, zasigurno da dok se radi, meštani imaju problema sa svim tim propratnim. I sa Majdanom, znači veliki su potresi, prašina, dole ljudi koji su u blizini Majdana, znači imaju problem sa prašinom, a i cijelo selo, mislim, kamioni su svaki dan na terenu tu, imamo još veći problem što su nam oduzeli najbolje poljoprivredno zemljište u tom potezu gde je prošla saobraćajnica. I ljudima je još veći problem napravljen, nemaju prilaz Kolubari da bi se mogli tehničkom vodosnabdevati. Kada su pre išli, znači putevi su zatvoreni, presuti velikom količinom kamena. Dakle, nešto je urađeno, ali eto, u međuvremenu su se otvorili i ti neki novi problemi koji imali smo problem pre par meseci kad je Kolubara zatvorena u Slovcu, povratila je vodu i poplavilo je, znači, veliki deo poljoprivrednog zemljišta, znači, lucerke, kukuruza, pšenice, ječmova, znači, i niko po tom pitanju nije izašao na teren, niti je nadležan. Pomenuli ste vodosnabdevanje, te 2019. ste pričali da očekujete da će taj problem biti rešen s obzirom da su neke cevi već postavljene bile i da ste očekivali da će se taj problem u nekom relativno brzom periodu rešiti. To da, ali to je samo bilo obećanje, od obećanja ništa se nije više ostvarilo. Problem, znači, veliki je problem, znači, voda, znači, koji meštani Valjevske Loznice su prinuđeni da dovlače vodu svaki dan ili stari bunari su presušili, velika je, ogromna ove godine bila suša. Znači, svaki dan su cisterne nam dovlače ljudi. Imali smo obećanje vodovoda Valjevo i direktora vodovoda da će poslati cisterne jednu ili dve nedeljno. Od toga obećanja se nije ništa ostvarilo. Isto je samo bilo na obećanjima. A te cisterne koje vi pominjete, to su cisterne koje meštani imaju? Da, meštani dovlače sa svojim cisternom. Ali imali smo obećanje vodovoda. Danas je obećano. Sutra je dan kad je zvao predsjednik, ili sam ja, sad ne znam, nije tačno. On je rekao da mesne zajednice. Da, da. Rekao da nije mogućnosti ili on vozila nema. A sad ne mogu da se setim tačno, ministarka je bila u Valjevu sad koja tačno i na sastanku je obećao da će on sutra poslati cisterne sa vodom. Sutra kada smo ga okrenuli, on je rekao da ne u mogućnosti da pošalje.
Da. Dakle, zaista veliki problemi. Voda je osnov života, znamo, i za stoku i za ljude u seoskim područjima prvenstveno. Nažalost, mnoga sela u okolini Valjeva imaju tih problema. Problemi postoje i sa snabdevanjem električnom energijom. Da, to su učestala nestajanja struje, loš napon, to se ne rešava već godinama unazad. Mi imamo taj problem, mi smo na granici među Valjeva i Lajkovca, nismo pripali Lajkovcu, a Valjevo nas faktički kao da smo slepo crijevo. Gradonačelnik je bio pred izbore, kad je postao gradonačelnik, tad je bio i bio je sad za ove izbore i više nije dolazio u selo. Svaka vlast koja je bila do sad, samo su dolazili pred izbore i posle niko nas ne ferma ni 2%. Džabe dopisi što smo svake godine slali za godišnji plan, samo džabe pišemo i nosimo u opštinu, kad se od tog plana ni se ostvario je bilo šta, znači ne znam šta da kažem, čemu vodi politika grada prema selu. Evo, kad ste pomenuli planove koje nosite u gradsku upravu, tad ste rekli da završavate na vreme projekte, da ste završili sve te što se tiče i vodosnabdevanja i svih drugih problema koje imate, da ste vi napravili praktično neke projekte kojima sve u roku je predato, koje ste dostavili gradu. U gradu, u opštini je predato, svake godine se to radi, znači u novembru, decembru, da se preda godišnji plan. Mi smo to svake godine predavali, ali uzalud. Dakle, i vi smatrate, poput mnogih ovde, da činite sve što je do vas. Do nas, znači, što je bilo do mesne zajednice, mi smo sve učinili što smo mogli. Ali grad nas nije podržao ni u jednom momentu. Rekli ste tada da je dosta mladih ostalo u selu, u Valjevskoj Loznici i Veselinovcu, i da tu se, pretpostavljam, isto ništa nije promenilo. Po tom pitanju se ništa nije promenilo, svi su, hvala Bogu, tu. Znači niko nije napustio selo. Očekujete ipak da će se nešto na bolje promeniti i zaista je teško menjati? Ja stvarno, znači, ne verujem u to, samo su na obećanjima, svaki put tako, ja sam po tom pitanju skeptičan i ne verujem uopšte u neka njihova više obećanja. Evo, rekli ste da nijedna vlast, i istina je zaista da ti probleme u Valjevskoj Loznici traju decenijama unazad, 2-3 decenije imate takvih problema i da praktično se tek evo po nešto povremeno reši, ali nešto da vama zaista se reši problem i vodosnabdevanja i svi drugi. Voda je stigla do Kanice, znači to je nekih još kilometar i po dva da uđe u selo Valjevsku Loznicu. Ali o to, ja znači imam 36 godina, daj Bože da ću dočekati da će doći voda u selo. Ima li nekih razgovora, komunikacije između rukovodstva mesne zajednice i rukovodstva grada? Sa vodovom je pričano da oni nemaju kapacitet toliki da snabdevanje vode, dok se ne pusti brana Rovni u proceduru. Dakle, ne možete očekivati do tada poboljšanje vodosnabdevanja. Ja ne verujem u to. Pretpostavljam da ima nekih ljudi koji, oni naravno koji mogu da rade na tom kopanju bunara u svojim domaćinstvima, ali to je procentualno malo onih koji to mogu. Pa to je veoma malo i to je velika investicija od 8 do 10 hiljada evra. To je stvarno da je grad možda u mogućnosti da iskopa na 2-3 mjesta da ljudi imaju makar tehničku vodu, a ne pijaću. Problem, znači, gornji delovi sela, znači na brdu, tu je najveći problem sa vodosnabdevanjem. A ovi dole u ravnici imaju i džene. Da.
ili su u površini Kolubare i oni imaju do nekle. Da li se proverava ispravnost te vode, da li je u redu s obzirom na sve te radove koji se rade na tom području i okolini? Ja stvarno ne znam da li je ko radio analize vode uopšte u selu. Ja sam radio prošle godine negde, ne znam ja tačno, kad sam iskopao ja arterski bunar, još nije bila tako za piće, nije se ispravao dovoljno bunar. Evo, pomenuli ste ljude koji žive u brdskim delovima te mesne zajednice, to znači da je komunikacija rukovodstva mesne zajednice i meštana dobra, da li vas oni zovu? To da, meštani svakim danom, znači nekog kontaktiraju ili u prolazu pitaju šta je s ovim, šta je s onim, mi znači nemamo odgovor da im odgovorimo šta i kako. Ili mi ne znamo da li će opština šta preduzeti po tom pitanju. Znači, do danas nisu preuzeli ništa, moje iskreno mislim da neće ni preuzeti do kraja njihovog mandata. Šta se dešava sa domom u Valjevskoj Loznici? Prošle godine je renoviran dom, znači prepokriven i okrečen, i neki deo pločica je urađen. Prošle godine je otvorena prodavnica, tu jedan privatnik iz Slovca, Jole, otvorio je prehrambenu prodavnicu i poljoprivrednu apoteku. Da, i sad to vam je, u tom smislu je neko olakšanje sigurno. To je da, znači za meštane ne mora da ide u Slovac ili u Divce da po namirnice, po tom pitanju je stvarno olakšano sve. Evo, kad ste rekli da je taj dom sređen, da li se sastajete u domu, ima li tu ili je on ovako za neke druge manifestacije? Pa nemamo, mislim imamo tu prostoriju gde imamo za sastanke, nju smo mi drugari i lovci koji su renovirali pod i treba još da se okreći sve pri kraju. Ta jedna prostorija gde se održavaju sastanci i mesne zajednice. Evo, vi kažete da ne verujete da će se... I to je urađeno o trošku znači, građana i ti drugara lovaca tu prostoriju. Znači, opština nije bilo u planu za renoviranje, već su oni između sebe iskupili novac, izbetonirali dole pod i uradili mrežicu i lepak i samo još da se okreći. A to opština nije bilo u planu da se ta prostorija uradi. Počela je školska godina, deca su krenula u školu. Da li se tu desilo nešto po pitanju prevoza u škole? Ne, vi imate do četvrtog razreda, tako da, je bilo, do četvrtog razreda osnovne škole. Postoji škola u Valjevskoj Loznici, od četvrtog do osmog u Divce. Dakle, to nije daleko, ali je tu jedna saobraćajnica koja je prilično frekventna i svakako da... I kritična. Da. Po pitanju toga, znači, veliki je saobraćaj i deca kao deca, to se nije rešilo. Ljudi voze svoju decu kolima do Divaca. Retko koje dete ide autobusom, ko nema mogućnosti, on mora pošalje autobusom, a u većinom roditelji voze do Divaca kolima. Pretpostavljam da prosto zbog brige i o sigurnosti dece u saobraćaju. Mog sinovca prošle godine na pešačkom prelazu udarilo lovozilo. Tu već naravno svakako da ima i nepažnje vozača, s obzirom da ste pomenuli to pešački prelaz, ali u svakom slučaju treba misliti i o deci koja tu ostaju i koja idu u školu, dakle i njima bi trebalo obezbediti neki prevoz ili već kako se taj problem može rešiti. Evo, kažete da ne verujete da će se nešto promeniti s obzirom na... Svaka vlast, znači, koja je dolazila, ona je obećavala, ali ništa nije realizovala. Tako i ovi danas, ja u to ne verujem da će realizovati bilo šta.
po pitanju bilo čega. Možda nešto se desi, ali po pitanju vode ja ne vjerujem to da će zaživjeti u skorije vrijeme. Meštani se žale, ali evo, vi kažete, ne vjerujete da će se nešto rešiti. Koliko je težak opstanak svih njih tu na tom području u svim tim okolnostima? Naravno da je težak, znači kuća bez vode i bez struje, to je u 21. veku, to je stvarno nemoguće. Znači ljudi dok budu mogli izdrže, ali najgore je stvar, kuda odu? Da, svako... Ili svako se bavi stočarstvom i ima dosta stoke, ovaj, i on je u obavezi da vuče svaki dan vode i svega, ali on ne vidi osnovu drugačije da ovaj, mora svoje stoku da dovuče vodu da bi prehranio i bilo šta. Opština kao opština, ja ne znam, mislim, nisam čuo ni iz jednog izvora da su oni to nešto u planu da rade vodovnu mrežu kanala. To je bilo u planu. Da ste rekli da su ljudi bili spremni da ustupe svoja imanja bez ikakve nadoknade, samo da se taj problem reši. To da. To je bio plan tadašnji pre 4 godine. Mi smo pokušali sa tim prikupljanjem ovaj, zahteva za prolazak. I mi smo to odradili, znači do nekih pola, poslije to stopirano i više se niko nije oglašao po tom pitanju. I evo da završimo ovaj razgovor o mesnoj zajednici Valjevska Loznica, evo, vašom nekom porukom i meštanima i rukovodstvu grada, šta bi bilo dobro da ostane što više ljudi na tom području, mladih ljudi koji bi mogli da rade i da se sve to uskladi sa osnovnim potrebama svih njih. Pre svega da vodosnabdevanje, električnu energiju, putevima, da ne budemo mi građani 6. reda ili već kojeg, znači da samo vlast dođe, uči izbora i posle da ne dolazi. Znači da se malo više misli o selu i o građanima, da budemo svi ravnopravni. Meštani su ogorčeni uopšte na vlast, znači da za sve ove godine da nikad nijedna vlast nije nešto konkretno odradila u selu Valjevska Loznica. Evo, dakle, sećamo se i tih problema koje ste imali, zaista drastičnih, i ti protesta meštana Valjevske Loznice te 2019. ali očigledno sporo se bilo šta rešava na tom infrastrukturnom planu svuda i oni koji u ovom trenutku vode i grad trebalo bi da razmišljaju. Rukovodioci grada Valja da pogledaju malo u druge opštine, kako druge opštine rade sela i infrastrukturu vode, električne energije i puteva. To u redu, ali čini mi se da ima dosta tih problema zaista na području čitave Srbije. Ima dosta, ali u opštini Lajkovac, da se nam dovežem na nju, ja mislim da nema ni jednog sela da je ostalo neasfaltirano, vodosnabdevanje su privode kraju, ne znam, kopali su neki bunar, čuo sam Lazarevac, da bi imao i Lajkovac i Lazarevac vode. Dakle, ima i nekih svjetlijih primjera. Meni ostaje ovo da vam se zahvalim na ovom gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Dakle, podsjetili smo se i na taj razgovor iz 2019. i evo rekli ste da se praktično nije nešto puno promenilo u odnosu na taj period pre 3 godine i da svi očekuju, a ogorčeni su u ovom trenutku situacijom koja je sada na terenu. Naravno. Hvala vam. Hvala vam još jednom. Dakle, gost jutarnjeg programa bio je Dragoljub Božić, zamjenik predsjednika mesne zajednice Valjevska Loznica. Jutarnji program nastavljamo reklamnim porukama.